Ne, neku posteljinu, brate. Ja ne mogu sam sebi da... Jesi ti završio s njom? Da. I hoćeš da ja spavam s tobom? Hajde. Da se masiramo. Da se masiramo. Rekla si da masaža može. Ja sam u stvari rekao. Samo masaža može. Samo masaža može. I šta sad, ja treba da spavam s tobom da bi pravila ljubomornu mimu? Ne, ko je bolje da pravi ljubav? Pa, znam ti što hoćeš. Pa ja znam ti što hoćeš, ti hoćeš da praviš mimo ljubav. Okej, nemoj. Jel tako? Jel grešim? Ne, grešiš do jaja, ali ne veze, piče. Ne mi je problem, brz, ti normalno jebate, ti luda, brz. Da ja imam problem, da ti mene, šta, ti meni pričaš da... Ali ja nisam krenac, brz, ja nisam u srednjoj školi, ti mi bolestan. Pa znam, druže, vi ste... Ja sam ti lepo rekao danas ovako javno. Možemo da masaže i da idemo svaku u svoj krevet. Da, jeste vi danas raskinuli? I svaku u svoj krevet, to sam naglasio. Masaža, da. Ti si je pitala češkanje, mažnje, rekao ne. Da, ja sam to sprdala, znaš, sam se sprdala. Dobro, sprdnja, rekao sam ti masaža, da. Možemo i svaku svoj krevet, nemaš tu šta. Normalno, mogu da ti izmasiram ovako. Naravno, ja ću tebi izmasiram. I, ali se neko buni? Ako se buni, ne znam što se nije bunio pre dva dana. Ko? Kažem, ako se neko buni, ne znam što se nije bunio pre dva dana. Pa dobro, da mi smo si pre dva dana masirali. Ja ništa preko toga ne radim, bret. Kraj. Ja sam živim ovdje. Normalno, niti ja želim nešto... Samo ovdje budem, ja ne treba mi niko. Niti ću da pravim priču nikakvu, boli mi kurac iz reda. Ti, okej, zezamo se, sprdamo se. Da, sprdamo se, ali ne želim druže. Ja ti kažem, ja mogu ti izmasirati ko onaj dan i ti mene, bret. To, da, to, okej. Kraj to smo se dogovorili danas, ja stojim iza svega, ja mogu popim Boga Otca. Ali ja znam šta pričam, bret. To je okej, mogu da ti izmasiram, ali... I to je, ideš ti u svoj kret, ja u svoj, bret, i pravim. I ne pipaš me. Ne, naravno da ne. Ne dodiruješ me, znači samo me masiraš. Da, masiram te. I ne ljubiš me. Nemoj da jebeš da, znaš, baš nisam za zemljaca. Dobro, sprdam se, baš. Stvarno, znaš, ono. Znaš, sad ono. Jesi pijan? Pa malo ono, znaš. Nego ne znam ovo, dođi pomozi mi ovde, bre. Šta? Ovo, valjda, negdje treba okućem i to je gaće. Jesi ih oprao? Da.